meseci. Sada je realno još ova utakmica za ovu godinu. Poslednja takmičarska, prošle nedelje smo završili ligu, Liga Lige. Sutra igramo kup, očekujemo jednu ozbiljnu utakmicu protiv ekipe koju poznajemo, da je skup jednog jako iskusnih igrača, dodatno pojačanih ponovo pred ovu utakmicu sa još jednim internacionalcem, tako da naša ekipa zna gde je mesto, mi ćemo probati da uradimo sve što je naše moći da prođemo u te polufinale, to bi značilo pogotovo mladim igračima, nama svaka utakmica ima poseban značaj, jer ovakav tim kroz takmičarske važne utakmice samo može da raste, tako da očekujemo jednu dobru utakmicu. Nažalost, imaćemo da je Pavla Stepanovića, ali će svi ostali dati maksimum, tako da očekujem da rezultat bude pozitivan i da odemo istrativno na adekvatan način. Hvala vam puno što ste nas pratili ove godine.